Pao je na najniže grane. Noći si na programu najgledanijeg reality na našim prostorima bile emisije Pitanje gledalaca sa Milanom Miloševićem. Kao i uvek do sada takmičari su imali šansu da opipaju puls publike kroz pitanja koje su im postavljene u toku noći i samim tim dobiju osjećaj kako se kutiraju u spoljnom svetu. Pitanje koje je postavljeno starom reality imenu Ivanu Marinkoviću svakako je bio dovoljan znak da shvati kakva je situacija na polju. Sa kojim pravom ti preti Žani i kažeš da njeno dete treba da povede račun o bezbednosti posle škole? Sramoto ljudska, glasilo je pitanje koje postavi Milošević. Kako moj ne vide, molim vas za sledeću sredu, molite produkciju da samo jedno pitanje za mene bude dobro. Rekao sam, vode račun o sebi i svoj deci posle ovoga. Rekla mi ovako, nećeš imati svoj stan, a bit će ti možda i zapaljen, rekao je Ivan. Ne, nikad u životu nisam to izgovorila, rekla je Žana, te se odmah nadovezala. Rekao mi je za dete da pazim kada se časovi završavaju, mom detetu da pazim za njenu bezbednost. Indirektno znam šta se dešavalo ovdje u reality i svi su bili svedoci da mi je rekao da vodim računa o detetu kada izađem. Ja molim bivšeg muža da ode da ga prijevi zbog bezbednosti Irine, rekla je Žana. Pa ti materina ona raspala, rekao Ivan.